Naučno-tehnološki park će biti završen do kraja maja ili do početka juna i za ovaj objekat je izdvojeno 12,5 miliona evra, naglasio je gradonačelnik Niša Darko Bulatović i dodao da je za stanare već raspisan konkurs. Do juče ili do pre godinu i četiri meseca je ovo bila ledina. Ovo danas što vidite iza je stvarnost. Ovo nije maketa, ovo je objekat koji će koštati 12,5 miliona evra. Ovo je objekat u koji je država uložila budućnost, uložila ogromna sredstva. Ovo je objekat koji će zadovoljiti potrebe za naukom, potrebe za najobrazovanim ljudima ovog grada i celog jugoistoka naše zemlje. Ovo je objekat u kojem će se stvarati nova vrednost, novi proizvod, inovacije, novi stanari i utoliko nas više raduje činjenica da je raspisan konkurs za nove stanare paralelno sa izgradnjom za koju očekujemo po izveštaju izvođača da do juna meseca će sve biti završeno zajedno sa prostornim i parternim uređenjem na radost svih građana Niša i rekao bih celog jugoistoka naše zemlje. Paralelno sa ovim sredstvima koja država ulaže ne samo u naučno-tehnološki park, nego i u novu zgradu elektronskog fakulteta, novi studentski dom i start-up centar koji je završen, grad iz svojih sredstava pruža podršku kroz infrastrukturno opremanje objekata, prostorno, parterno uređenje i saobraćajnice. Tako da paralelno sa tim završavamo ulicu Aleksandra Medvedeva, druge pristupne saobraćajnice objektu, ovaj kružni tok ovde na raskršću bulevara Nikole Tesle i Aleksandra Medvedeva, ceo bulevar Nikole Tesle do Jagodin Male, gde se završava još jedan kružni tok. Tako da će ovo biti kompleks na ponos grada, a na ponos, nadamo se, i naučne javnosti. U naučno-tehnološkom parku biće prisutne dve vrste kompanija, start-up kompanije, odnosno kompanije koje tek počinju svoj rad kao i već afirmisane firme. Naučno-tehnološki park će imati zadatak da privuče dve grupe kompanija. Jedna su start-upovi, znači nove kompanije koje imaju dobre ideje, inovativne proizvode i koji će dobijati podršku od naučno-tehnološkog parka da se razviju i da postanu samoodržive kompanije, eventualno privuku investicije i plasiraju se na međunarodnom tržištu. Dok je negde dve trećine ili blizu nešto više 4000 kvadrata namenjeno tehnološko-razvojnim kompanijama koje već posluju u Nišu ili nekim novim koji će doći, ali nisu početnici, nego već se bave razvojem nekih visokotehnoloških proizvoda. Gradonačelnik Niša je istakao da će već do kraja maja biti završena i ulica Aleksandra Medvedeva kao i kompletan bulevar Nikole Tesle.